što si, taka priroda. Evo dolje do Slobodana Bjelobove kuće oćeš, i ima šupe, ne vidi. Čuješ, hoćeš ti ići odmara da ja idem? A? Da ja idem, rekao, što ići odmarat? Ma nije, ali ja odmaram. Ej, joj, na čemu da odmaram, milija majko moja, neku krpu sam rezala. Što god ne napravim nešto. Treba li ti ogledalo kako? Ma ne treba, imam neko malo štiglance. Ma veliko da ti ja, da ti ja donesem veliko, da vidiš dobro. Ma nemoj. Što? Nemoj, imam neko manje, razbilo se ovdje kad sam držala. Ja ću tebi donijeti u okvirem da se ne mre razbiti. E, imam špiglu. Jesi čula, doniješ ti ono u okvireno fino, pa ćemo ga objesiti negdje, ako da vidiš. Ma nemam ovdje ni objesiti. Stavit ćemo mi čavao tamo nazad i objesimo. Pušo je ovdje kroz ovaj hodnik, vidiš da sam kamenja i ovo je sad zemlja. Ulađe se ovu zivinu. Dobra je kuća, dobro napravljena. Ima ovu petoraciju, ova kuća nije ostala. Ja bi zimom bila krepala u studeni i od kiše i od svega bježim u nju. Gdje da se skrijem? Svi zatvore vrata kad vide Mirku. Jebala je Mirka groblje. A kad Mirku gledaju da projekta nešto, onda traćaju. Znaš kako sam ovo je rekla? De, čuješ, daj mi pune moći. Rekao, snađi dolje na Gravačka. Svi su poglavari, znaš. Daj mi pune moći, ja da ja mogu dignuti paket za tebe. Mislim, evo, Milka mi je dala pune moći. Ostao ovaj crni najlor, kako gradi, ta betonacija, vidiš. To je bio prolađunov, da, ovaj... Bača, još jedno šnjime. Gleda ovu zidinu što ja krepim. Hoćem, ja ti ode sada. To je bio neki Dragan šnjime. Ode ti ja sada. Novi Sad. Bojena otišla za Novi Sad, radila su novom zgradom kviz. Jes čula? Se registrirala, je bi sad nešto radio. Ode ti ja, pa ćemo vidjeti nešto da donesem hrane. Velim ti, imam kruva, imam vode, imam dosta, Ilija majko moja. Imaš li džema, imaš li sira? Ma što me briga i za džem, ko će tražiti sve orijentacije, pizde, materne. Ma ja znam da ima dosta hrane tamo unutra koju ti ne jedeš. Pa evo ja ću čeliti ovdje, kao pisati ti kako hoćeš, što me briga, ja imam hrane, verim ti. Voda i kruh. To je za mene hrana. Eto vidi. Ede. Ja sam izlazao koliko je noć, sam ti rekao, kad sunce iz nas, sa sunce dok ne pređe svoju regulaciju. Eto ga. Ja sam upravo rektor radio, što imam danas prozor? Milka. Živio. Živa. Ja što trajiš. Vidimo se. Godine poznam, a sinoć sam bilo do staričkog doma, to je sva Udbina. Evo vidi, kamenje vadim iz zemlje, bacam ga, nega Bog zrači, da iđe imam prenoćati. Dobro, i kako šupu ući. Neš svoje godine, pa vrazda što, a ne znam ni sama više. Tako je stvarno. Ne pravim niko ništa, svaki si što Vilka ima. Jebala je Vilka groblje i škrilju, kad se sahrane. Mnogo ima gore kod tornja, pali su ljudi. Ivica...